Futbaleri Slavije odlični u prvih pola sata igre, ali i neodlučni u posljednjem delu meča protiv Jedinstva iz Banatskog Karađorđeva, mogao bi da glasi rezime prvenstvene utakmice Vojvođanske lige Banat u Kovačici, u kojoj su Slavijaši odigrali nerešeno 1-1 sa trećeplasiranim klubom na tabeli. Ovako je video tok i ishod susreta strateg domaćih Zlatkom Šulov. Moja ekipa je bila bolja u prvo poluvreme, ne iskoristila te šanse, pored 1-0 imala šanse nekoliko zaista lepih, nažalost to nije iskoristila. Stigla nas je kazna, stigla nas je bez veze gol, naša greška, udarac sa 30 metara. Na kraju su gosti, jer smo se bukvalno otvorili svi. Više na sve ili ništa, mogli su da nas kazne. Mršulov objašnjava i razlog pada igre svojih pulena u drugom poluvremenu. Ne znam, zaista se desi, imao par igrača, ne par većine igrača, imamo psihološku barijeru, ne može se otrgnuti, ne može igrati pod pritiskom. Nama je svaka utakmica bitna, pod pritiskom se igra, jednostavno ne može se nosi i gube se u svemu tome. Onda nekolicina igrača podnosi teret, a to očigledno ne može, pada sa drugom poluvremenu se pao apsolutno i sa snagom i to se upravo i dogodilo. Iako retko želi da komentariše kvalitet suđenja, trener Slavijaša smatra da je suđenje sudijske trojke na utakmici Slavija Jedinstvo bilo izuzetno slabo. Ovo je katastrofa za naše suđenje. Nije, dečko, Mićuni treba rešiti utakmicu u prvu minutu, njihov igrač devetka udara namjerno na očigled svih, on to ne sankcioniše, bio je par prekida, nama je ponovo vadio ovakve žute kartone. Očigledno se samo u Kovačici ovako nešto toleriše. Mi smo neka kaznena ekspedicija da u nas može sudija raditi šta god hoće i upravo nam se i to i dešava. Mi igramo, mogu slobodno reći, svaka utakmica nema po 5 kartona. Od početka nismo skopili, ja se zaista ne želim, nisu oni glavni krivci, krivci smo i sami mi, ja i moji igrači, ali ovo je suđenje, ja ne znam kad bi on tako svirao u Karađorđevu ili Kozari, kako bi on odavde izašao, verujte mi.